Njoj je sada potreban novac da bi nastavila lečenje. Terapije nisu ni malo jeftine i mi smo se naravno organizovali da joj pomognemo i ovog puta. Ja pozivam sve naše sugrađane da se odazovu ovoj humanoj akciji. Mi smo na dve lokacije, jedna je ovde u holu Robne kuće, druga je u marketu Marmil u Tijabari. Zbog vremenskih uslova smo mislili da će padati kiša pa smo u zatvorenom prostoru. Izabrali smo ovaj datum simboličan, 14. februar, dan ljubavi, zato što ljubav nije samo ljubav između partnera, muškarca i žene, ljubav je i ovo što radimo mi i zbog toga smo i ovde danas i želimo da djeci pomognemo i želimo i brzo ozdravljenje. A Jelena je majka, ima 9-godišnjeg sinčića, što celoj ovoj priči daje nekakvu jačinu, zato što smo i mi sve ovde mame, imamo svoju decu i pre svega želimo da to dete odrasta u svoju mamu još dugi, dugi niz godina. Ja znam samo da sada njeni lekovi koštuju oko 1500 eura. Sada koliko ona tih lekova treba kupiti, koliko doza, u kom vremenskom periodu će ona sve te lekove morati da uzima, to tačno ne znamo. Živimo u takvim vremenima da možda ni ljudi nisu svi u situaciji da pomognu onoliko koliko bi zaista želeli, ali ja kažem, svaka pomoć je dobro došla, ako je od srca.